puno se političkih stvari dešavaju koje su vezane za kripto. Znači, tu se spominje Trump, spominje se rat u Kini i slično. Često mnogi ljudi govore o tome, vrše nekakve svoje analize i slično. Ja nisam hteo to da spominjem, hteo sam znači samo da snimamo o kriptu, da se ne bavim politikom, ali jednostavno nekad ljudi toliko krenu da lupeti u gluposti da jednostavno ti moraš da odreaguješ. Znači, to je takvo vređanje inteligencije sa svih strana da je to neverovatno. Znači, dok kripto youtuberi snimaju o kriptu, imamo jednog youtubera koji onako redovno kroz kripto onako provuče nešto politički, onako kao snimamo o kriptu, nećemo o politici, ovamo provuče neki ruski maligni uticaj. I naravno ni išli nikad niko da napiše u komentar daj nemoj se baviti politikom, daj snimaj o kriptu. A seća se pre kada sam ja tako politički reagovao na njegov video, meni se već pojavio neki pametnjaković, nemoj o politici, držimo se mi kripta. Ja se razmišljam čovječe, pa ja sam reakcija, znači ja reagujem na njegov video, odnosno ja sam reakcija na akciju. Što njemu ne napišeš nemoj se baviti politikom, nego pišeš meni. Zašto meni pišeš? Pa jer ti se moj stav ne sviđa. A naravno Nišlin stav ti se sviđa i naravno njemu nećeš da pišeš nemoj se baviti politikom. Znači, posle ove najnovije gluposti koju je Nišlja izvalio, ja sam jednostavno odlučio mora snimiti video i dotaći ću se mnogih tema. Pogotovo Evropa koja nema rešenja, oni lupaju neke gluposti, zabranjuju izbore, zatvaraju protiv kandidate kojim se ne sviđaju i tako dalje, ponovo sve pogrešno. Nišlja kao Putinov ljubimac naravno da će da pljuje Europsku uniju i naravno demokrate Bajdena u Americi i slično. A zašto ne pljuje Putina? Gledaj ti to, koja je to logika, znači kakav je to pileći mozak. Znači, problem je Europa koja zatvara protiv kandidate koji se ne sviđaju, koja im zabranjuje da se kandiduju na izborima. To je znači problem. A Nišlji nije problem Putin koji jednostavno pobije sve svoje protiv kandidate. To Nišlja nikad neće da kritikuje. Znači, tu dozu licemerstva, pa to je neverovatno. Ja ne mogu da verujem da neko može da bude tako ljigav kao taj Nišlija. Ovamo imaš Putina koji ubije Nemcova jednostavno na mostu u sred Moskve, nikom ništa, ćutimo. Imaš Putina koji otruje Navalnog, pa ga onda pošalju u zatvor, pa ga ubije u zatvoru, Nišlja opet ćuti, pojela maca jezik. E onda kada se tim idiotima koji podržavaju tog bolesnog Putina zabrani da se kandiduju u Europi, da ne bi nama uveli taj nakaradni sistem kao što je u Rusiji, onda je problem. Ja vidi, pa gde je sad demokratija? Pa šta pitaš gde je demokratija? Pa zar vi niste ljubimci Putina? Pa vi ne volite demokratiju. Znači, kada se vama zabrani kandidatura, onda vidite kako ste za demokratiju. A kada vi imate vlast, tada vas baš boli uvo za demokratiju. Tada biste vi kao Putin da vladate do smrti apsolutistički. Ajmo dalje sad da se dotaknemo i tog Trumpa, kad smo već krenuli. Šta je pričao Trump u predizbornoj kampanji? On je govorio o ekonomiji, priče kako je on protiv imigranata i slično. Čim je zasio u fotelju, šta je tada krenuo da govori? Odmah on, kako će on dotima Panamski kanal, ako treba, on će da šalje tu i vojsku. On će da pripaja Grenland i tu je isto i vojna opcija rešenje. On bi da pripaja Kanadu, on bi ovo, on bi ono. Pa čeki čeče, što to nisi rekao u predizbornoj kampanji? Znači ti si jedan klasičan lažov, obmanuo si glasače. Što nisi rekao pre izbora? Ja ako pobedim, ja ću lepo da pripojim Grenland, uzet ću tamo Panamski kanal, gledat ću i Kanadu ako mogu i nju isto da prisjedinim. Znači, to su ti lažovi demagozi i naravno Nišlja voli kao i većina Srba te razorazne diktatore, razorazne autokrate, razorazne populiste. I onda se svi čude kako se stvorio Vučić. Pa Vučić je jednostavno plod takvog naroda koji jednostavno obožava diktature i autokrate. Znači, Trump je klasičan lažov. Hajmo dalje. Šta je bila priča Zukinu? Nećemo mi da dajemo naš novac Zelenskom. Mi nećemo novac naših poreznih obveznika da dajemo Zelenskom. I onda idu one njihove gluposti u stilu informera. Zelenski svaki put kad dođe odnese 60 milijardi dolara. Kao da to ide u njegov džep. Pa ne ide to u njegov džep, to ide za ukrajinski narod. A čak taj novac ni ne ide u Ukrajinu, već ostaje u Americi. Od tog novca se proizvodi oružje koje se daje Ukrajini. Znači povećava se američki GDP, američki radnici rade, proizvode naoružanje, primaju platu itd. itd. Ali okej, ako nećeš da pomogneš Ukrajinu, ne moraš. A šta ćemo sa ovim? Gde su sad priče ne damo mi novac naših poreznih obveznika? Gde su sad priče ne damo mi novac naših građana? Šta ćemo sad? Kako za Izrael imaju milijarde dolara pomoći? Aha. Gde je Nišlja da ovo osudi, pošto vidimo da mu je mnogo bilo krivo dok je za vreme Bajdena Amerika pomagala Ukrajinu?
Znači, kad treba da se pomogne Ukrajini, da se odbrani od agresora, to je veliki problem, ali kad treba da daš novac Izraelu da vrši agresiju, da vrši etničko čišćenje, to je sve u redu. Gde je tu Nišlja da se oglasi, pošto već voli da buta svoj nos u politiku? Hvali Trumpa koji je predložio da treba etnički da se očisti Gaza i da se tu grade hoteli. Pošto tog Nišlju prate i mnogi Bošnjaci, pa kada vam Nišlja dođe na neki kripto summit u Bosnu, vi ga lepo pitajte zašto ti podržavaš Trumpa koji etnički čišti muslimane u Palestini i hoće da gradi hotele. Pa nek se izjasni Nišlija zašto podržava agresore. A šta je ovo? Evo Trump preti i Iranu. A sećate li se onih Nišlinih analiza? Evo tu su demokrate koje vode ratove po svetu, a pa navodno dolazi Trump mirotvorac. A još u svom prvom mandatu Trump je naredio ubistvo komandanta elite jedinice Iranske republikanske garde, onog Soleimanija, tako nekako se preziva. I kao Biden i demokrate ne valjaju, vode ratove, ali evo dolazi Trump mirotvorac. Mirotvorac koji će da otima Grenland, da otima Panamski kanal, koji bi Kanadu da pripoji, koji bi da etnički čisti Palestinu, da gradi hotele, koji preti Iranu, koji naredio već im bombardovanje Huta. Ja ne mogu da verujem, ti ljubitelji tih autokrata i diktatora sa ti nekim ruskim malignim uticajem neke gluposti lupetuju, to veze sve za nema, čaječe. Biden i demokrate vode ratnu politiku, oni su krivi za rat u Ukrajini, oni su gurnuli Ukrajinu u rat protiv Rusije. Pa evo došao je Trump, ukinuo je podršku Ukrajini, zalaže se za momentalni mir, čak je naterao i Zelenskog da i Zelenski pristane na momentalni mir i to na štetu Ukrajine. Još rekao da Ukrajina ne može da uđe u NATO. Pa što ne pristane Putin na mir? To je dokaz bilo da sve one njihove priče protiv demokrata i Bajdena su bile običaj gluposti. Pa sećate li se malo Nišlja, jao deda Biden star, pa Trump isto, jao Biden star, ovo. I šta na kraju imamo? Na kraju imamo situaciju da će upravo Trump da bude najstariji predsjednik u istoriji Amerike. Znači on ima da vlada naredne 4 godine, pa izračunite koliko će tek tad godina da ima. Ima da bude matori od Bajdena. A najjači su ovi idioti iz Kremlja kad se oglase. Već smo videli sličnu sramotu. Medvedev uporedio slučaj Le Penove sa Đorđeskuom. Oni koji su pobili sve svoje opozicionare, oni se javljaju da nešto pričaju. Zamisli to. Neko je lepo prokomentarisao, pa Le Penova treba da bude srećna što živi u Europskoj uniji, nije ispala kroz prozor. A gde je taj Nišlja, gde je taj Medvedev da se oglase protiv Erdogana? Što on progodi opoziciju? Tu ih nema. Oglašavaju se samo kad se lupi macola nekom Putinovom ljubimcu u EU. Dobro da su se Rumuni setili da ovom liku zabrane kandidaturu. Najjače kada se Nišlje ubace da analizira politiku, a za politiku glup kao noć. Sećate li se šta je pričao za vlasnika FTX-a? On je potplatio demokrate, niko njega ne hapsi, nema od toga ništa. Pa je na kraju hapšen jeste. Pa je onda bila priča, pa uhapsili ga pa će da ga puste, pa ovo pono. Pa na kraju šta bi? Osuđen. Čim se sudi Le Pen, to je politički. Čim se sudi Trumpu, to je politički. A kako neko da se ne zapita, pa čekaj, možda su ti ljudi stvarno krivi. Ispade Trump dobar, nevin, sve to, ali eto njemu izmislili nešto, sude mu zato što im je politički protivnik. A šta je onda taj isti Trump uradio čim je zasu u fotelju? Napravio meme coin. A zamislite sada bilo ko u Americi da napravi meme coin. Bilo koja javna ličnost, poznata ličnost. Zamislite sada Madonna napravi meme coin i reklamira meme coin. Zamislite Michael Jordan napravi meme coin i reklamira meme coin. I pokupi novac od svojih fanova. Pa svi bi oni odgovarali. Trump napravio meme coin, nikom ništa. Sad zamislite da nije Trump na vlasti, da su demokrate na vlasti, pokrene se sudski proces, odmah se javlja Nišlja. Ja, to je politički. Pa ovo što ceo svet vidi, ti si čeče, čim si sve u fotelju, napravio meme coin, uradio si nešto zašto bi bilo ko u Americi odgovarao. A zamisli tek šta si druge stvari radio što se ne zna. I umjesto ljudi da kažu svaka čast, u Americi postoji pravni sistem gde političari takođe idu na sud i odgovaraju. Ovde se javlja Nišlja, ja, to je politički progon. A onda se posle čudimo kako u ovoj državi SNS ovako vlada, niko ni za šta ne odgovara. Pa ovaj narod je zaslužio Vučića, znači Vučić je jednostavno samo posledica toga što ovaj narod voli autokratiju, voli diktatore i to je to. Znači u posljednjih 30 godina ne postoji ni jedan belosvetski diktator da ga Srbi ne vole.
Spomeneš Fidel Castra, Srbi ga vole. Spomeneš Lukašenka, Srbi ga vole. Spomeneš Putina, Srbi ga vole. Spomeneš Sadama Huseina, Srbi ga vole. Nema veze šta je se on tamo radio. Srbi ni ne znaju šta on se tamo radio. Spomeneš Gaddafija, Srbi ga vole. I onda se posle ljudi čude kao kriv je Vučić. Nije Vučić kriv, vi ste dobili ono što ste hteli, ono što ste zaslužili. Čak ste dobili i dobru varijantu Vučića, jer kad bi Vučić radio sve ono što su radili, odnosno što rade ti vaši idoli, ti razorazni belosvetski diktatori, videli biste vi šta je Golgota. Ali znate šta, ljudi mnogi vrše razorazne analize i izlupete neke gluposti, tako da ću ja sada da vam kažem glavnu poentu, glavnu suštinu. Zašto ovde razorazni Šešeljevi radikali poput Nišlije podržavaju Trumpa? Zašto Trump podržava Putina? Suština je u sledećem. Trump kaže Putinu, ja neću da pomažem Ukinu, idi ti tamo čurupaj koliko možeš, otime i radi šta hoćeš, ali zato ja ću vamo isto da otimam. Ja idem ovde da se širim, da gledam da otnem Grenland, gledam dole u Panamu opet da upadnem i slično. Odgovara meni, odgovara tebi, nemoj ti meni da smetaš, neću ja tebi i to je to. Šta se onda dešava? Onda se javljaju Nišlije i razorazni radikali s ovih prostora i koji kažu, aha, mi sad podržavamo i Trumpa i Putina. Oni će da otimaju tamo oko njih, a mi njih podržavamo, pa da oni nama ne smetiju, da i mi otimamo ovde. I onda će razorazni Šešeljevi radikali, Nišlija i slični, ako mognu da otu bar pola Bosne, ako mogu da upadnu u Crnu Goru, da pripoju Crnu Goru, ako mogu možda i da upadnu u Kosovo, da opet tamo izvrše neko etičko čišćenje i slično. To je ta politika. Tako da ne podržava on Trumpa zato što je Trump dobar. Ne, nego jednostavno Trump odgovara da bi on mogao da čerupa jer se nada da eto Trump neće da mu uvede sankcije, neće da ga kazni, pustit će ga na miru u fazonu, radi ti tamo po Balkanu šta hoćeš, neću da te direm i to je to. 30 godina podržavaju razorazne belosvetske diktatore, a sad im smeta Vučić. Lepo ti je da podržavaš Putina dok se tamo iživljava Putin nad Rusima. Pa sad treba Vučić tebi da radi upravo ono što radi Putin Rusima, pa da vidiš kako to izgleda. I također da spomenem još jednu bitnu stvar, ovi razorazni likovi na našim prostorima koji pričaju kako oni navodno vole Ruse, kako vole Rusiju i sve to, to je laž. Oni ne vole Ruse, oni ne vole Rusiju, oni vole isključivo Putina. Vidite vi sad kakve su demonstracije protiv Vučića. Zamislite sada Rusi da masovno ustanu protiv Putina. I Putin sad kao i Vučić kaže, a vi ste obojeni, vi hoćete revoluciju, ovo ono, i sad, na primjer, Putin izvede tenkove na Ruse, na ruski narod izvede tenkove. Pa svi ovi likovi na našim prostorima što pričaju kako navodno vole Ruse i slično. Oni ne bi navijali za Rusa, oni bi navijali za Putina. Rekli bi, tako je, izvodi vojsku, udri to su izdajnici, to su plaćenici, to su ovakvi, to su onakvi. Tako da su nekako baš smešni jadni kada glume, sami sebe lažu da kao oni vole Rusiju, oni kao vole Ruse. Niti oni vole Ruse, niti oni vole Rusiju, oni vole isključivo diktatora Putina. Da ne spominjemo to kada su se u Libiji u mnogim gradovima građani masovno digli protiv diktatora Gaddafija. I šta je tad Gaddafi uradio? Zamislite vi to, on je naredio još vojnim pilotima da idu u te određene gradove i da bombarduju te mase ljudi. Zamislite to. Pa su neki piloti odbili da bombarduju svoj narod i svojim avionima su pobegli u Maltu. Ali naravno o tome šta se stvarno dešavalo za vreme tih diktatora Sadama Huseina i Gaddafija, o tome u Srbiji ne može da se čuje, jer u Srbiji se ljudima ispira mozak već 30 godina. Ma kak je 30 godina? 80 godina. Sećate li se onih čuvenih Nišlinih analiza? Pa Trumpu politički sude. Sude mu demokrate, hoće da mu zabrane kandidaturu, to je političko suđenje, bla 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 bla. Pa da je to stvarno tako, pa ne bi sud osudio i Bajdenovog sina. Pa što Trumpu nisu zabranili da se kandiduje, ako već Nišlija i mnogi slični govore kako je bio cilj da se Trumpu zabrani da se kandiduje? Ali Amerikanci, evo, koliko god ove sve mere trenutno ljudima delovalo onako negativno, stvaraju nervozu, ta tranzicija mora da boli. Mislim, poenta jeste da proizvodiš kući, da zarađuješ. Nemaš ti Nišlija pojma koja je poenta. Poenta je tamo da se protraju neki ljudi, da Trump sagradi hotele, da on još više napuni svoje džepove. To je poenta. I naravno da sotne tamo Panamski kanal, da sotne Grenland i ovo i ono i to bi bilo sve za ovaj video.